Hvala ti. A to ne znači da ću ja smanjiti istragu, to ti jasno. Radi ti šta hoćeš. Samo sam te došla upozoriti za ovo danas. Eto. Dobro, idem. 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 A ti još nešto važno moram reći. Ne poti stojit se. Da ne moramo mi otići na sprovod kad imamo Vjericu da to napravi za nas.